u štali kod porodice Langić. Milina, vidite ova tri bika. Ne zna se koji je ljepši i bolji. Šta kaješ, šef? Mi se trudimo. Pomalo. Šef se trudi i babo se trudi i babo je tu. Babo je glavna. Jest, ali su bikovi, mladi. Svi oteljeni ovde. Svi. Nema šta što kaje. Ovo je štala samo za njih napravljena. Jest, medonja. Budući teškaš, brizan, budući teškaš. I gore cvija, budući teškaš. A možemo mi ovu dvojicu malo pod srednju, znaš. Gurat. Stone je spuštat na 850. Malo, a? Ma je, malo, 150. Nema. Sve tri su nacrtane. Evo i. Oteljeni ovde, odhranjeni, sve, znači, na vlašću. Evo malo i gazdi, glavnog i odgovornog. Dobro, ko je? Eto, to bi bilo to iz štale Langića vlašća. Aki, babo, jedi.